Kao glavni izvor proteina, naši preci su volili da love i da konzumiraju divljač. Najčešće od sve divljači bio je to divlji zec. Najlakše se lovio, bio je dostupniji od drugih vrsta divljači i njegovo meso je bilo vrlo žilavo, pa se ono dugo kuvalo, pa je kasnije postajalo lepo, mekano za konzumaciju. Danas divljeg zeca možete naći u samoposlugama, tako da ne morate da idete da ga lovite, mada je to izuzetna rekreacija. Te mi zbog toga danas spremamo kotlete od divljeg zeca. Iako bi neki rekli možda kako kotlete od divljeg zeca, to je mala životinja, odakle njemu kotleti, mi smo u stvari uzeli rebra sa tim donjim delom mesa i to ćemo peći i koristiti jer smatram da je ovaj deo zeca izuzetno lep, izuzetno ukusan i zanimljiv za serviranje. Uz to ćemo poslužiti jednu neobičnu kombinaciju. Kažu da u kulinarstvu treba sparivati ukuse po bojama, pa to ja često i radim, iako bi neki rekli pa to baš i ne ide. Zbog toga ćemo uz našeg zeca poslužiti čokoladu, kesten pire i pasulj tetovac od koga ćemo napraviti paštetu. Pa da krenemo na ovu našu brown kombinaciju. Stavili smo tiganj na vatru da se ugreje, stavili smo ulja i onda ćemo samo posoliti naš kotlet. Kao što vidite, on je lepo očišćen kako bi bio lepši za dekoraciju i kako bi lepše izgledao na kraju krajeva. Stavit ćemo ga na vreo tiganj i bez pomeranja pržiti 3 minuta sa svih strana i onda ćemo ga samo staviti kratko u režnju kako bi se i kotli ispekle. Ono što ćemo mi sada pripremiti je neka vrsta podvarka. Skuvali smo pasulj tetovac. Jeste da tetova u stvari nije naša sorta pasulja, već se gaji u Makedoniji, a Makedonija je u doba Nemanjićke vladavine bila sastavni deo teritorije, tako da mi možemo slobodno reći da je to naše. Dobar je pasulj zato što se dosta lepo raskuva, ima dosta skroba u njemu, pa je pogodan za guste čorbe, za gust pasulj, posebno za prebranac koji ćemo mi danas u neku ruku raditi. Kažem u neku ruku zato što klasičan prebranac se ne blenda, već se samo zapeca sa alevom paprikom u režnji, a mi ćemo to malo raditi na drugačiji način, na malo moderniji način. Kada dodajete nešto što je praškasto, poput aleve paprike, kurkume i bilo kakvih začina koji su praškasti, morate obratiti pažnju da se ti praškasti začini proprže. Ako se previše proprže, bit će gorki, imat će taj opor ukus, a kada se ne proprže, već se dodaju samo direktno, bit će onako praškasti i imat će ne baš lep i kvalitetan ukus kakav jeste. S druge strane, ova sprava koju mi imamo ovde, a to je hot mix, je jedna interesantna i divna sprava koja će na temperaturu koju zadamo, mi smo zadali 90 stepeni, kada dodajemo ovu alevu papriku u nju, ona će uz konstantno mešanje uz temperaturu razbiti je kao da je prethodno pržena bez dodavanja bilo kakve vrste ulja. Time štedimo na kalorijskoj vrednosti, a ništa ne gubimo na ukusu. Kada smo skuvali naš prebranac, izvadit ćemo ga i staviti na dno posude koju ćemo servirati. Sljedeći komponent nam je kesten pire. Pošto sada nije vreme berbe kestena, mi smo bili prinuđeni da uzmemo zamrznuti kesten pire, ali on je dobar zato što ga možete koristiti toku cijele godine, nezavisno od toga da li je sezona ili ne. Možete ga samo otopiti kako biste ga koristili, a mi ćemo ga već polu smrznutog ublendati u
Thermomixu kako bismo dobili malo puterastiji ukus nego samo kada se otopi. Sada ćemo isto otopiti čokoladu. Nemojte dodavati ništa u čokoladu, već samo tako je ostavite kako bismo je kasnije koristili za serviranje. Možete topiti na pari, ali ako imate kvalitetnu čokoladu kao mi, nema potrebe jer se ona neće grudvati. Sada ćemo servirati naše jelo. Vaše jelo je posluženo. Uživajte.